Priština je pogazila Vašingtonski sporazum u potpunosti i sad mogu da vam otkrijem to što ne mislim da je velika tajna, iako se svi trude da ćute o tome, da od toga naprave veliku vezu za 4 dana. Dakle, Priština će 15. zvanično sa velikim fanfarama u Briselu podneti zahtev za članstvo u Evropskoj uniji. Želim da to znate svi ovde, to je za nas veoma, veoma neprijatan događaj. To je rušenje Vašingtonskog sporazuma, to je pokazatelj da oni ne poštuju. Oni misle da je to urađeno za vreme republikanskih vlasti i da mogu da gaze po njima kako hoće. Ja mislim da to svakako nije dobra odluka. Oni posle zahteva, ali nekako vešto prikrivenog za članstvo u Savetu Evrope, sada će uz velike najave i ogromne fanfare, snažne fanfare, dakle da podnesu svoj zahtev za prijem u Evropsku uniju, bit će tamo primani, njihovi papiri prihvatani i tako dalje. U skladu sa tim, želim da vas obavestim, dakle, a i u skladu sa svim ovim, ja sam danas uputio pismo predsednicima i premijerima 5 zemalja koje nisu priznale nezavisnost Kosova, jer u skladu sa članom 49 ugovora o Evropskoj uniji, prijem mogu samo da traže države, suverene i nezavisne države, a ne one koje to svakako nisu i koje ne priznaje više od pola sveta, svakako više od pola sveta, ne samo brojčano i teritorijalno, ne samo dakle po broju stanovnika i teritorijalno, već i po broju država. I uputio sam pismo, dakle, Kirijakosu Mitsotakisu, Nikosu Anastasijadesu, Zuzani Čaputovoj, Klausu Johanesu i Pedro Sančezu, dakle, liderima Kipra, Grčke, Rumunije, Slovačke i Španije. Uputio sam im lično pismo svakome, svako je pismo različito. Ima svega nekoliko istih rečenica, ali svima se zahvaljujem na tome što pružaju Srbiji podršku u očuvanju našeg suvereniteta i teritorijalnog integriteta, ali time i mira i stabilnosti u regionu. Ukazao sam na činjenicu da naša zajednička principijelna borba je pokazala da poštovanje načela međunarodnog prava, nepovredivosti granice u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija i završnim aktom iz Helsinkija, koji nisu važili za sve, su jedini mogući princip na kojem svi zajedno možemo da istrajavamo.